Minut za svetu Božju reč, sveto evanđelje po Jovanu, 15. poglavlje, od 13. stiha, kaže Hristos sledeće reči. Od ove ljubavi niko veće nema da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. Vi ste prijatelji moji ako otvorite što vam ja zapovedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego vas nazvah prijateljima, jer vam sve kazah što čuh od oca svojega. Vi mene ne izabraste, nego ja vas izabrah i postavih vas da vidite i rod rodite i da vaš rod ostane, da što god zaištete u oca u ime moje da vam da. Ovo vam kazujem da imate ljubav među sobom. Ako svet na vas mrzi, znajte da je mene mrzeo pre vas. Kada biste bili od sveta, onda bi svet svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja od sveta izabrah, zato mrzi na vas, na sve vas. Dakle, ovdje imamo prelepe tekstove. Od ove ljubavi niko veće nema, nego da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. I Hristos kaže, vi ste moji prijatelji, ja svoj život polažem za vas, ako tvorite što vam ja zapovedam. Dakle, ako živimo po njegovoj riječi, ako prihvatimo njegovu pravdu, njegovo otkupljenje, ako prihvatimo njegovu nauku, Hristovu nauku koja je otkrivena u reči, evo već koliko dugo o tome čitamo, da je on naš spasitelj, da je on naš iskupitelj, da je on hleb života, da je on svetlo sveta, da je on put, istina i život. I više vas ne nazivam slugama, kaže Hristos, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego vas nazvah prijateljima, jer vam sve kazah što čuh od oca svojega. Tako da kroz sve te govore koje je Hristos imao, on je otkrio tu istinu spasenja koju je dobio od oca. Vi mene ne izabraste, nego ja vas izabrah i postavih da videte i da rod rodite i da vaš rod ostane, da što god zaištete u oca u ime moje da vam da. Dakle, rod je evanđelja. Ne samo treba da rodimo, nego taj rod treba da ostane. Baš kao što rod na drvetu ne treba samo da ponese, nego treba da donese rod do kraja, da ostane, da sazri. Ovo vam zapovedam da imate ljubav međusobno. Dakle, to je njegova vrhunska zapovest. Ako svet na vas mrzi, znajte da je mrzeo na mene pre vas. Zašto? Zato što smo na strani Hristovoj. Ako svet na vas uzmrzi, znajte da je na mene omrznuo pre vas. Kada biste bili od sveta, dakle, takvi kakvi su oni, onda bi vas svet voleo, a kako niste od sveta, nego vas ja od sveta izabrah, zato svet mrzi na vas. I mnogi se žale kada prihvate Hrista da nekako više nemaju dobre odnose sa ljudima sa kojima su imali dobre odnose i to je nemoguće. Ako ste izabrali Hristovu stranu, a ljudi koji su na strani nečastivog neće biti u dobrim odnosima sa vama i oni kaže, svet je, pošto niste od sveta, svet je mrzio na mene, zato i mrzi na vas, jer je Hristos također nije od ovoga sveta. Tako da svi oni koji su novorođeni u Hristu, oni imaju ljubav Hristovu, oni su prijatelji Hristovi i svet ih ne može razumjeti jer više nisu od ovoga sveta, nego su od carstva Božjega koje je u njima prisutno. Tako da, dragi moji prijatelji, ako vam se to dešava, da vas svet više ne razume, onda znajte koji je to razlog. Razlog je taj što vi više ne pripadate ovome svetu, nego pripadate Hristu i rađate rod koji ovaj svet ne može nikako da prihvati i da shvati, jer je na strani sila tame. Neka vas Bog blagoslovi da ostanete na toj strani. Lep pozdrav.